Poštovani gledaoci, dobroveče. Gledate još jednu emisiju Pravom u centar. Naša večerašnja tema biće bračna tekovina. Više o temi u uvodnom prilogu. Pitanje bračne tekovine, to jest zajedničke imovine supružnika, je ono koje se uvek neizbežno postavlja nakon okončanja braka, ali i u ostavinskom postupku nakon smrti jednog od supružnika. Kao prvo, treba razlučiti pojmove zajedničke i posebne imovine supružnika. U zajedničku imovinu supružnika spadaju svi prihodi po osnovu teretnih ugovora sklopljenih od strane jednog supružnika za vreme trajanja braka, što će reći sve stvari pokretne i nepokretne koje su stečene za vreme trajanja braka, plate supružnika, zakupnine i drugi plodovi prihodi od zajedničkih stvari i tome slično. Posebnom imovinom supružnika smatra se imovina stečena nasleđivanjem, poklonom i drugim dobročinim poslovima, te zakupnine i drugi plodovi i prihodi od stvari koji su predmet posebne imovine supružnika, kao i prihodi od igara na sreću. Najčešće postavljamo pitanje kako se deli bračna tekovina, to jest zajednička imovina bračnih supružnika. Zakonska pretpostavka stoji na stanovništvu da zajednička imovina supružnika deli se po razlomku jedna polovina jednom supružniku, druga polovina drugom, bez obzira na visinu mesečnih prihoda svakog od supružnika. Ovakvo zakonsko rešenje je prevashodno plod intencije zakonodavca ka polnom izjednačavanju supružnika, to jest izbjegavanju diskriminacije, jer je u praksi dosta češći slučaj da muž radi i zarađuje, to jest da se njegov prihod može lako kvantifikovati, dok žena brine o kući ili deci i domaćinstvu, a ovaj i ovakav rad je dosta teže kvantifikovati. Ova zakonska pretpostavka je oboriva, ali supružnicima je ostavljena mogućnost da u posebnom parničnom postupku putem deklarativne tužbe pokušaju dokazati suprotno, to jest oboriti ovu zakonsku pretpostavku ukoliko smatraju da je njihov udeo u zajedničkoj imovini veći od udela supružnika. Uz adekvatnu dokumentaciju i iskaze svedoka, ovakvi slučajevi su prilično lako dokazivi i procenat njihove uspešnosti je znatno visok, jer postoje jasni način i kvantifikacije uloženog od strane jednog supružnika. Ostanite uz emisiju Pravom u centar. Sledi priča o bračnoj tekovini. Na našu večerašnju temu, a i odgovore na sva vaše pitanja, daće naš večerašnji advokat. Pogledajte ko nam je večeras gost. Jovanka Zečević je partner u advokatskoj kancelariji Fila. Rođena je 1973. godine u Beogradu. Diplomirala je na Pravnom fakultetu Univerziteta u Beogradu 1996. godine. Od 1997. godine zaposlena je u kancelariji Fila, prvo kao pripravnik, a od 2000. godine i kao advokat. U imenik Advokatske komore Srbije upisana je 2000. godine. Oblast prava, krivično pravo, građansko pravo. Tečno govori engleski jezik, a ima osnovna znanja iz italijanskog jezika. Jovanka Zečević, gost u studiju emisije Pravom u centar. Jovanka, dobroveče i dobro mi došli. Dobroveče, bolje vas našla. Družimo se večeras, ja mislim treći ili četvrti put. Tamo smo se sada uhodale da se nekako i vi osjećate ovde među svojima i kao kod svoje kuće. Jest, jest. I čini mi se da je to bitan preduslov da u razgovoru dođemo i do nekih tema i odnosno do nekih odgovora do kojih ne stignemo svaki put. Gledaoci nas često zovu, postavljaju razna pitanja i onda ne stignemo sve da ispričamo. Večerašnja tema, vrlo životna, bračna tekovina je nešto što nas nekako u različitim fazama života sačeka kao pitanje šta je bračna tekovina, kako se ona uopšte definiše, šta u nju sve ulazi. Ajde da počnemo od početka. To dalje, da, šta je uopšte to? Pa da vam kažem, u suštini kad ljudi razmišljaju uopšte o nekom braku, verovatno u tom trenutku niko ne razmišlja o imovini, da li će ikada ta imovina biti predmet neke priče. Ono što čini bračnu tekovinu svakako jeste sve ono što se stekne kad kažemo u braku, da li je to rad, da li je to, da kažemo, samo fizički rad ili je to rad kroz neki materijalni interes, da li su to ugovori koji jedan ili druga strana ostvari u toku braka, ili sva ostala neka imovina koju su zajednički stekli ili svojim radom, da li ličnim, da li na neki drugi način. Tako da je to jedna onako opširna, da kažemo, tema. I drugo, ono što se šale advokati i kažu, to je da mi našu decu školujemo na tim bračnim tekovinama, jer ja evo sama imam jednu tekovinu gde sam u toku trajanja te tekovine ja rodila, znači, troje dece. Tako da kad tu gospođu vidim, ja se onda setim onog vica sa tata, završio sam posao, a tata u šoku, otkud, jel da ja sam te iškolovao, je tako i mi.
Nažalost, to su vrlo teški sporovi, jer su to sporovi između, uglavnom, da kažemo, naravno ne između, nego jedino je tako i moguće, to su, da kažemo, bračni partneri koji obično tekovinu raspravljaju nakon razvoda, što znači da su već došli u neke odnose koji su takvi da nisu mogli da se dogovore, jer da su mogli da se dogovore, to bi rešili kroz sporazumni razvod braka koji podrazumeva i rešenje imovine zajednički. Ali pošto to najčešće ne mogu, onda uglavnom kreću sa onim nekim surovim razvodima, tako ih mi već zovemo, gde mi često u stvari plašeći se da razvod predstavlja isključivo želju kako bi se imovina koja se vodi na jedno od lica što pre otuđila, jer vi nakon razvoda više ne trebate saglasnost drugog bračnog partnera, ako se na vas imovina vodi, time možete što pre da otuđite. Zato mi advokati vrlo često savjetujemo kad dođu uopšte klijenti da nas pitaju eto šta ćemo sa imovinom, jer vrlo često budemo zapanjeni, malo i razočarani da nije bitno šta ćemo sa decom, nego šta ćemo sa imovinom. Onda što je strašno i mi se fokusiramo na to, jao, nikako da se razvedete, moramo to što više da malo prolongiramo da bismo umeđu vremenu krenuli u taj postupak raspodele imovine sa onim hitnim privremenim merama kojima ćemo zabraniti prodaju tako što ćemo dobiti tu privremenu meru u odnosu na lice na koje se vode nekretnine, a zatim to bitno obeležiti u katastar da bi ako neko hoće da otuđi taj koji bi kupio, uverio se da je ta mera na snazi, a ako čak smo u panici oko čekanja mere, jer se nekad desi da prođe vreme, onda savjetujemo joj brzo da se upiše spor. Tako da ta tekovina koja bi zapravo trebala da kažemo da je nešto lepo, ono što smo zajedno stekli pa ćemo sad to nekoj zajedničkoj deci da raspodelimo, ne, mi zapravo dolazimo u poziciju da se otimamo od kašike viljuške do ozbiljnih nekretnina. I to, verujte mi, mnogo se teže rešava kod ljudi koji imaju šta da podele nego kod ljudi koji nemaju, odnosno ne da nemaju, nego imaju malo, pa je onda naravno problem kako garsonjeru da podelite pa da svako dobije neku stambenu jedinicu. U ovim situacijama gde čak imate stambene jedinice za podelu, tako da vi čak ne morate da ih prodate da bi prodajom podelili novac pa kupili dve, nego imate fizički podeljene jedinice, ne, ni tu ne može da se nađe neko rešenje. Ono što većina sudija kreće kao prva ideja kad dođete na prvo ročište, ono pripremno gde zapravo izlažemo šta ćemo da radimo, dobro, da li neka šansa postoji da se dogovorite? E sad, i jedna strana advokata i druga, da kažem, suprotnih strana smo uvek u nekoj vrsti stege, jer ako previše forsirate taj dogovor, onda imate ljude koji su u takvoj psihičkoj fazi i stezi da ste vi odmah u nekom dosluhu sa ovom drugom stranom. E sad, mi uvek pokušamo da im objasnimo, i evo ja to možda malo na štetu moje profesije ću da kažem, da u toj vrsti postupka ja mislim da mi advokati jedino izvlačimo neku korist. Zašto? Zato što vi u toj situaciji raspodele nečega što imate, nećete postupkom sada dobiti u odnosu na to što je zajednički više, nego ćete i to što je više trošiti ovaj novac tako što ćete plaćati sudske takse koje su ogromne u zavisnosti od vrednosti spora, mislim ogromne, zavisi vrednost spora, utiče i na taksu, onda naravno ćete platiti ili nećete platiti advokata, to je sad već stvar izbora, onda ono što je neminovno u toku postupka bračne tekovine su veštačenja i to obično ide od ekonomsko-finansijskog ka građevinskom, možda poljoprivrednom. Zavisi šta je predmet. Znači, u startu već imate ozbiljne troškove gdje biste taj novac možda pametnije iskoristili, pa jedan ili drugi dao onoj strani koji fali da bi nešto kupila i odvojila se. Ili u krajnjoj liniji podelili. Ili dali deci, ili mislim, uopšte nije bitno šta uradili. Ali ta vrsta animoziteta koja se napravi oko imovine je da ne verujete kako zapanjujuće. U stvari, do ljudi koji su, ajde da kažemo, taj brak sklopili, nećemo kažemo iz računa, jer taj brak iz računa ovako se završava, ali koji su ušli u tu priču sa jednom ogromnom, pretpostavljamo svi u pitanju bila ljubav, pa želja da se nešto zajednički napravi. I u tom momentu, verovatno, niko ne razmišlja da li ćeš kupiti na moj ili na tvoj, da li ćemo. Najbolji su, kad pogledate, najpametniji ispali oni koji su kupili kao suvlasništva. Mada i to onda ne bude rešenje, znate zašto, no, treba to prodati, pa nema što da prodate, pa fizičke deobe, pa mislim, sad ono što, ako će da bude problem, onda može se nađe uvek, što kažu. Sad ono što je nekako meni najinteresantnije da prvo raščistimo uopšte, kad govorimo o bračnoj tekovini, koji su to neki uslovi koji treba da se ispune da bi nešto uopšte moglo da se zove bračnom tekovinom. Da. I drugo, vrlo često kada prisustvujemo svečanom činu zaključenja braka, mi čujemo da ono što smo imali do trenutka stupanja u brak čini našu posebnu imovinu. Čak i ono što tokom braka dobijemo na osnovu poklona ili nasljeđivanja nije nešto što ulazi u bračnu tekovinu. Tamara, vi toliko baratate tim pojmovima da ja ne smem da kažem gledocima ponekad ponesem zakon pa sednem na zakon. Sad sam došla bez zakona.
Ali i dalje ne mislim da ću da pitam nešto što ne znate da odgovorite. Ali suština mi je nekako da im pre svega dobro u stvari objasnimo šta je to što ulazi u bračnu tekovinu i koliko u praksi dolazi do permutacije. Da možda nekada, primjer radi, supružnici pretenduju na neke nepokretnosti ili pokretne stvari koje zaista nisu po svojoj biti bračna tekovina. Pazite, mi pokušamo upravo, ovo ste fenomenalno objasnili, pa ja da ne ponavljam, ono što su zajednički stekli u braku, to je ono što je predmet bračne tekovine. Sve što je svako posebno uneo nije. Sve što je ugovorom o poklonu dobio za vreme braka isključivo pripada licu koje je dobilo na poklon, poklonoprimcu, kao i sve ono što su nasledili od, da kažemo, svojih, da su to roditelji, bake, deke i tako dalje. To je ono što ne predstavlja zajedničku imovinu, ono što svakako neće moći da bude predmet bračne tekovine. Ali sve ono što su kupili u toku braka, to predstavlja. Tako da vi imate situaciju u kojoj niste rešili nekim predbračnim ugovorima činjenicu da je neko od nas uneo neki novac koji možda nije bio na računu, nego je to novac koji smo negde imali. Ukoliko ne postoji taj trag, da kažemo, uzimanja sa banke ili negde, vi imate novac koji ste uložili i kupili ste stan za vreme braka. A novac ste recimo možda dobili na poklon od roditelja, ali u kešu, pa ne možete da dokažete. Pa ne možete baš da dokažete, ali dobro, onda ide o neke potvrde, izjave svedoka. Znate, kreće ta priča u nekim strašnim, to ćemo onako na kratko da vam odgovorim na ovo. U principu problem je što sve što se stekli u braku to predstavlja, da kažemo, zajedničku imovinu koja će biti predmet raspravljanja. Međutim, onda dolazimo jedan ozbiljan problem, a to je što se vrlo često desi da su disproporcije u zaradama, u onome što smo mi negdje što vi kažete imali neki novac, velike. E, to zahteva kroz sudski postupak jedan ogroman period dokazivanja. Iz razloga što svi pretenduju na tu svojinu, da bi postali suvlasnici na nečemu, takozvani taj svojinski odnos, za razliku od onog drugog elementa, takođe možemo da kažemo tekovine obligaciono pravno, gde zapravo možemo samo da tražimo novac na nečemu. Što bi recimo primjer bio da tražimo novac za ulaganje u određeni stan koji je, na primjer, supružnik nasledio od oca, ali kad su se venčali, u taj stan su, na primjer, uložili popriličnu sumu novca. Svakako da će onda jedan od, da kažem, tih bračnih partnera ili već sutra tužilac ili tužilac prvenstveno, tražiti da nadoknadi taj svoje ulaganje, tako što će reći ja sam u to uložio toliko para, e, meni sad to pripada toliko para nazad, pošto ne možeš da mi daš pare, ajmo sad da vidimo kako to da rešimo kroz neki stan, kvadrate ili tako dalje. Tako da je važno da kad se krene u tu bračnu tekovinu upozorimo stranke šta je zajednička imovina i da ih upozorimo, što verujte mi radimo, šta je sve neophodno od dokaza da pripreme kako bi ta tekovina bila ozbiljna, imala smisla i u neku ruku pomogla i samim sudijama da ide nekim bržim tempom nego što je to moguće. Sami postupci su neverovatno dugotrajni baš zbog obilnih dokaza i jedne potrebe obe strane da praktično od najsitnijih detalja pokušaju da dokažu da su skupili sopstvenim parama. Koliko su u stvari razlozi za prolongiranje i za toliko dugotrajno proceduriranje ovakvih stvari na strankama koje su definitivno u jednom vrlo specifičnom emocionalnom i životnom trenutku, pa čine jedna drugoj ovakve stvari na štetu? Da. A koliko u samom sistemu? Vi ste neko ko je konzument tog pravosudnog sistema na dnevnom nivou. Koliko ste zadovoljni kako je to rešeno sa normativnog aspekta i koliko u tom sistemskom smislu kada govorimo o brzini zakazivanja ročišta? Evo recimo, taj deo mi se čini da možda takođe može biti razlog. Znači šta, sad ja malo molam poltronski kao ovim sudovima gde ja idem ako me neko gleda. Šalim se. Znate šta, tu je veliki problem što postoji uvijek mogućnost da određenu vrstu manipulacije stranke tu naprave. Imate ni prvi korak gde treba tužba da bude uručena tuženom. E, tu već postoji mogućnost da baš prvi put kad nas pita, jao, nemoj vidi s poštarom ili ima nešto da možda taj prvi put ne primiš, pa ćeš drugi. Gde već smo sigurno 2-3 meseca, moment prijema tužbe vam je moment počinjanja rasprave, izvinite, je moment prijema tužbe od strane tuženog. Dakle, da je fizički potpisao, primio tužbu. Kad je primio tužbu, u toj vrsti postupaka 30 dana je rok za odgovor. Uglavnom ćete tuženog da savjetujete da 29. dan, pa 30. tako je. E, onda imate situaciju da sudija koja već ima prebukiran raspored tekovina koja inače mnogo traju, evo ga novi sad predmet, koji da vidimo tu o čemu se radi, prosto su u obavezi da moraju da zakažu brže predmete gde mi svi odmah guramo hitnu privremenu meru o kojoj pričam, da se odmah brzo zabrani prodaja svega onoga što se vodi na jednog od supružnika.
Tako da onda mi sad djurimo, nervozni smo, ta hitna mera nam je važna, šta ko proda, drama, onda odmah nalazimo razloge, jer to moraju da budu razlozi koji sudi daju mogućnost da odredi privremenu meru, a to su da dokažete da postoji opasnost, da pretrpi štetu koju neće moći da nadoknadi. A ne čista paranoja. Pa onda tu kačimo na kuće na prodaju, pa nađemo oglase, pa sad svašta tu može da se, jel tako, pomalo nađe načina, jer vrlo često u današnje vreme nije tako lako da vi prodate nekretninu, znate, pogotovo u situaciji kada su to nekretnine možda nekih većih vrednosti. Onda jedan od načina, rekla sam, mere je da se brzo upiše da postoji taj spor. E sad dolazimo do situacije da sudija treba da nađe vreme za to ročište. To je to prvo ročište na kome ako jurimo meru odlučuje se o privremenoj meri. Pa onda sud treba donese rešenje o privremenoj meri. Kako god rešenje da donese, jedna od strana će da se žali pa ide u ovaj viši sud koji treba da odluči. Tako da tu već gubite 6-7 meseci gde ne možemo kažemo da je neko kriv. Jasno. E sad, nakon toga kreće prvo ročište, pripremna rasprava, dokazi. E tu kreće jedan božanstven moment. Dolazimo 318 svedoka, gde znači sad svako zna da li je kupio viljušku ovaj kašiku, da li je ova išla s njim da kupi čaršav ili su tri. Imate strašne stvari. Da se bukvalno, kako je ih služi bukvalno pamćenje. Se, verujte mi, dele privesti za ključeve. Što bude onako, ne možete kaži što je to smešno, to zapravo pobudi u vama onako jedan jeziv osjećaj stvari dokle su ti ljudi došli u suštini, a šta je cilj te priče bio. Slažem se. Imam još puno pitanja na ovu temu za vas, ali čini mi se da već imamo nekog na vezi. Halo? Halo? Dobro večer, izvolite. Dobro večer, Miran je Čačka zovem. Izvolite. Htio sam da postavim par pitanja. Slušamo vas. Halo? Slušamo vas, čuvamo vas odlično. Samo izvolite. Ja imam 36 godina i živim u Čačku. Ja sam trenutno ne oženjen. Šta se dešava? A ja devojko, još uvek ova nema. Mogu da vas zamolim samo da nam ponovite? Rekli ste 36 godina ste u braku. E, sam dobro razumela? Ne, mislim da nije oženjen. Ne, ja imam 36 godina. A vi imate 36 godina, a nisam još oženjen. Okay. Mogu da vas zamolim samo malo da utišate vaš televizor pa naslušajte preko slušalice, jel može? Može, može. Ajte, molim vas da smanjimo ovu mikrofoniju, bolje ćemo da komuniciramo. Evo, smanjio sam ga. Odlično. Znači, 36 godina niste se još uvek oženili. Šta je vaše pitanje? Pa sam htio da pitam šta se dešava, koji je ovo razlog? Ne znam, tamo znači. Jeste vi čuli što je gospodin pitao? Jel možete samo još jednom da ponovite pitanje, molim vas. Nisam razumela šta je pitanje. Ja mislim da nam se prekinula veza. Halo? Da. Evo dok se gospodin ne uključi ponovo. Mi jedino da ga savjetujemo da kad bude rešio da se ženi, da ili napravi prebršni ugovor. Ja mislim da je gospodinu toliko strašno izgledala ova priča o razvodu, da on još neoženjen ima bojazan da će do razvoda doći. Moram malo to lepšu temu. Da, ja moram tu da mi neki da ljudi nije, ne razvode se svi tako. Drugo, ima oni koji zaista u tim razvodima žena prođu vrlo dobro, prođu i muškarci. Faktički profitiraju. Pa jeste, tako da nećemo da ga plašimo, neka se on oženi slobodno, a posle možda neki prebrčni ugovor da pravimo, a ne razvod. Da, prebrčni ugovor je jedna od tema o kojoj ćemo pričati svakako, a druga tema koju sam htjela da otvorim paralelno sa bračnom tekovinom je vanbračna tekovina. Da. Imam utisak da su vanbračne zajednice, ako imaju tu dužinu trajanja koju zakonodavac pretpostavlja kao minimalnu, i uz recimo dva svedoka, dovoljan način da dokažete da je do zajednice života zaista došlo. Da. Koliko da. Su vanbračne zajednice u tom smislu izjednačene i da li zaista bez tog formalizovanja kroz, da kažemo, svečano zaključenje braka, mi možemo sebe da poštedimo ovakvih situacija ili ne? Pa, znate kako, obično kažu vanbračna izjednačena sa bračnom, gde mi odmah, kako dođu klijenti, kažemo, znate šta, u tom smislu nije onom osnovnom gde vanbračna supruga, vanbračni suprug nije zakonski naslednik. Znači, prvo se ne pojavljaju u ostavinskom postupku ukoliko premine lice s kojim živi u vanbračnoj zajednici. Imate situaciju gde vanbračni partneri zajednički steknu mnogo toga i ne razmišljajući se vodi na jednog od njih. Momentom smrti tog lica ukoliko ima decu iz prvog braka ili ne mora da ima decu, praktično ima druge naslednike, roditelje žive ili nekog brata, vanbračni partner koji živi sa njim uopšte nije pozvan na nasleđe.
Znači, čak ne prisustvuje ostavinskoj raspravi uopšte, nego je u situaciji da čim se završi ostavinska rasprava, momentalno tuži za utvrđivanje tužilice koje naslede da se utvrdi vanbračna tekovina. E sad, kod te vanbračne tekovine, osim momenta koji se tiče dokazivanja šta ste uložili i na koji način došli do nekog imetka, pa tako želite da ga podelite, imate ozbiljan problem vrlo često sa dokazivanjem postojanja vanbračne zajednice. Jer vrlo često imate situaciju da ljudi žive na različitim adresama, ušte ne razmišljaju da je to bitno kao dokaz. Pa onda imate situaciju da praktično imaju neki broj prijatelja, ali ti ljudi se možda povuku u tom trenutku i neće ušte posvedoče da su živeli zajedno. Onda krećete naravno da pitate, jel imate neke fotografije, imate karte s putovanja, znate, to dolazi do nekih sitnica koje ušte ne razmišljate koliko mogu da vam budu bitne u momentu kada tako nešto se desi. Jel imamo situaciju, ja čak postupak u kom imaju zajedničko dete, a jedan od njih negira da su ikada bili uopšte u vanbračnoj zajednici. Tako da, moment dokazivanja postojanja... Da, postojamo otac, pošto čini mi se da majka teško može da negira. Da, uglavnom. Postojanje dokazivanja vanbračne zajednice se često ne svodi samo na taj formalizam davanja izjave koja je potrebna, ako ne di Bože neko odu u zatvor, onda odmah su vanbračni partneri pa tako lakše idu u posete. Ali kod ove situacije vi imate potrebu čak da dokažete postojanje vanbračne zajednice i onda i trajanje te vanbračne zajednice u onom vremenu u kojem su sticane nekretnine, jer uglavnom se vode na jednog od njih. Tako da praktično ta vanbračna zajednica po meni ima još jednu težinu, jer vi bračnu automatski dokazujete venčanicom ili razvodom, a ovdje nemate čak taj papir, nego imate i taj moment dokazivanja postojanja i naročito te dužine trajanja, jer obično onaj kome je u interesu pokušava što više da skrati. Mi smo se tu nešto vidjeli, šetali, nama veze to sa zajednicom. Ljudi često vezuju zajednicu u smislu da živite zajedno. Vi često ne morate ni da živite zajedno na istoj adresi, a da ostvarujete zajednicu, imate zajednicu života. Da. E sad, vrlo često, nekako mi se čini da je to bilo najučestalije, se, evo, javljam i da imamo nekog na vezi. Ajde da ne počinjem pitanje. Dobro veče. Alo, dobro večer. Izvolite. Molim vas, samo da vas pitam, kako je moguće dokazati u vanbračnoj zajednici da dete koje je rođeno posle smrti oca, na primjer 2 mjeseca, da je to dete baš tog čovjeka? Hvala vam puno na uključenju. Ali imate neko dodatno pitanje za gledateljku? Ne, nemam. U redu, ostanite uz našu televiziju, saslušajte našeg advokata. Eto, još jedna prednost bračne zajednice, što nažalost u tim situacijama, čak i razvoda, se podrazumijeva onaj period od 300 dana gdje ste u braku, pa je otac deteta lice s kojim ste ovdje, čak i to nemate. Tako da imate jedan dosta veliki problem koji podrazumijeva da će to dete, odnosno ta majka, u principu morati da tu priču dokazuje kroz onaj moment DNK zapravo da se tako utvrđuje, gdje vi imate onda jednu situaciju vrlo nezgodnu jer morate da vršite ekshumaciju ako je, pa da pokušavate, sad ne znam tačno taj medicinski moment dokada može da se... Moguća ta vrsta DNK analize sa možda nekim od njegovih bliskih srodnika, ukoliko oni na to pristaju, naravno, tako ostavljam da, s obzirom da ni otac ne mora da pristanak, ne mora da pristanak ni otac, tako da u principu vi sad i tu imate onaj jedan jeziv moment dokazivanja da su ti ljudi bili u nekom partnerskom odnosu, pa da onda se dokazuje da je u tom periodu nastalo začeće, pa da onda po svim tim strukturama nije praktično, da kažemo, ajde sad to onako baš pretenciozno, bila sam gospođa ili naravno žena, devojka, nevažno, sa nekim drugim, pa da nije zapravo uvek ta familija, da kažem, tog lica koje je preminulo, pitanje koliko uopšte je zainteresovana i želi da to dete bude prihvaćeno kao njihovo, jer automatski to dete je pretendent na neku imovinu. Divni su oni momenti kad ta familija to dete prihvati, pa čak i kad majka nema toliku pretenziju da imovina u pitanju, nego prosto želi neko priznanje, neki lep odnos i eto, nešto što je, nažalost, u Srbiji, mislim, nije samo pitanje Srbije, ja mislim da socijalni moment je taj koji diktira možda ponekad taj moment neljudskosti, taj nemoralni trenutak gdje zapravo se za svu tu egzistenciju borimo, bojimo i onda gledamo kako da napravimo neku ljuštru, da nam tu niko ne uđe, pa čak ni to dete koje je to... Ali suština je, vaš odgovor je, ako sam dobro shvatila, da je moguće. Moguće, naravno, da se dokaže kroz DNK analizu. Kako što počinje takav jedan postupak? To ide nekom tužbom za utvrđivanje očinstva? Pa da, ići će se tužbom, s tim što je sad tu veliki problem, što je to lice umrlo, pa ćete vi faktički morati da tužite, da vidite koga je nasledio,
pa da onda prođete da pokušate idete možda kroz vanparnični postupak obezbeđivanja dokaza, jer to je jedan moment koji može da se radi kroz vanparnicu, takozvano obezbeđivanje dokaza, da možda te dokaze DNK obezbedite posredstvom bliskog srodnika, ili ja sad moram da priznam, ne bih da dam pogrešan odgovor vezano za shumaciju moment koliko u kom vremenskom periodu možete da dođete do DNK nakon raspadanja tela, ali tako sad taj deo već ne znam, ali u svakom slučaju postoji mogućnost i možda je prvi moment pokušaj da se uradi obezbeđenje dokaza u vanparničnom postupku tako što će se utvrditi da je to otac deteta, a zatim to dete da ostvari ona prava koja može, a koja se tiču u suštini opet tog nekog momenta priznanja i nekog nasljeđivanja ili izdržavanja vam ne može pružati lice koje je umrlo, a to je baš taj lični odnos. Tako jasno. Da, intuitu persone, što kažem. Tačno. E sad, vezano za bračnu tekovinu, od uvek postoji pretpostavka da se radi o imovini koju su bračni drugovi stekli po pola, faktički. Da. Koliko god da jedno od njih dvoje više zarađuje u tom nekom finansijskom smislu, smatra se da je ovo drugo koje je možda manje zarađivalo, privređivalo više u domenu kuće, da je prosto na taj način ostvarilo uštede koje se mogu tretirati kao finansijski boljici same zajednice života. Da. Međutim, u praksi sve češće, pošto često razgovaramo sa advokatima, sve češće vidimo da to apsolutno nije, to je samo pretpostavka od koje se kreće, čak se više od njene i ne polazi. Ne kreće se, verujte mi. Nego se od starta nekako to podeli na malo drugačiji način, pa se onda sad ako je neko nezadovoljan, dokazuje nešto drugo. Da, da dodamo na ovu ili na ovu stranu. Što smo uopšte odustali od te pretpostavke pola-pola? Nekako mi je delovalo fair enough za početak. Znam iz nekog svog iskustva, taj moment pretpostavke je nastao tako što je jedan stav Vrhovnog suda na momentu bio da se podrazumeva pola-pola za onu imovinu, odnosno stanove, nekretnine koje su iz otkupa. Jer su ta vrsta stanova u suštini stečeni po osnovu zajedničkog korišćenja, a zatim ste ih otkupili u braku i cene tih otkupa nisu toliko bile velike, pa su oba partnera na osnovu zajedničkog života solidarno predstavljali neko, dobijali u stvari te povlastice za otkup. I tako se podrazumijevalo da stanovi iz otkupa se dele na jednake delove, postoji stav Vrhovnog suda, tad je bio Vrhovni i Nevrhovni kasacioni, kao najviša instanca suda u Srbiji, i dobro, kažemo, ispod ustavnog kao nekog vanrednog, ali u svakom slučaju je ta pretpostavka, ta prezumpcija tad predstavljala osnov da se podeli stan iz otkupa. Sva ona imovina koja ne predstavlja stan iz otkupa, bez obzira na tu neku pretpostavku i da kažete da vrlo često žene su možda u goroj poziciji ili ne rade. Prosto su, takav raspored je napravljen da vi imate ženu koja je kod kuće i koja zamenjuje i kuvaricu i kelnericu i vaspitačicu i sve ostalo. Jel? I koja vreme provodi u kući na jedan izuzetno kvalitetan način. Jel? Prvo održava tu kuću, drugo vaspitava decu, kuva, pegla, sređuje, priprema možda čak i suprugu neku deo posla, apsolutno, ali nije u to uključena. I vi onda imate situaciju da kad dođete do te podele i kad mi kažemo, uglavnom su to žene, znate šta, ali valjala bi da imate neki izvod, mislim, gde ste radili, neka plata, znate, možda neke račune, onda one budu u šoku potpunom iz razloga što niti izvoda iz plate, niti računa, jer je sve kupovano na ime muža, prosto neki, vjerojatno, balkanski sindrom. Drugo, on je radio, zarađivao i možda imao i veliku platu, prvo i morao da ima poprilična primanja da može izdržava, u krajnjem slučaju, i ženu i decu, a da žena ne radi. E vi onda imate situaciju da automatski to nipodaštavanje njenog značaja i uloge biva vrlo veliko, što je apsolutno neprimereno, što je potpuno šokantno, ali vi ste onda u velikom problemu da u sudu ili gde god, u krajnjem slučaju i sudi, dokažete da je zaista ona žena kako je sad to stekla. Jer ona je često možda i privatno nešto radila, ali znate kako napravite nekom nešto, prosto uslugu, da li pripremite, ne znam što sad ja kažem, slavu, zimnicu, kolač, imate žena koja su vrlo sposobna ili možda nešto sašije ili potpuno, ali najčešće tim komšijama vi ne izdajete fiskalne račune, imate kući kasu, pa kao sad, i onda vi kako da dokažete, e, onda kreće ta mukotrpna borba svedocima, dokazivanjima, da vam ponekad često ta plata koja je, daj Bože, velika naravno, i ti izvodi sa plate koji to budu čaršavi dokaza, i sad ovdje imate neke svedoke komšije koji u principu sami ne znaju da li da poveća ili smanje to što je sašila dva duksa ili je skuvala tri ručka, a zapravo su taj njen zadatak i ta njena uloga ogromna. Jasno. Imamo sljedećeg gledalca na vezi. Hvala. Dobro večer. Dobro večer, izvolite. Ja sam htjela da pitam, moj suprug je napustio bračnu zajednicu pre 3 godine. Ja sam ostala sa decom u kući koja je naša zajednička, u stvari jedan deo i pripada njemu kao poklon, a u tom poklonu postoji jedan deo gdje smo nas dvoje kupili, ali oni su napravili taj neki ugovor kao da je i to poklon. Drugi deo kuće smo sazidali, koji je u fazi sada legalizacije. Papire je pokupio sve s sobom kada je otišao, tako da ja faktički nemam ništa od papira. Htjela sam da pitam, da li ja imam pravo
da negde podnesem, jer ja ne znam da li on može da proda kuću bez mog znanja ili bilo što da odradi sa investitorima bez mog znanja, jednostavno eto, da to uzme. Ili imate još nešto da dodate ili je to sve? Pa ništa, to je sve. Uglavnom, kada sam pitam da li postoji neko pravo da, gde ja mogu da se obratim, gde bi ja mogla da zaustavim, na primer, ako dođe do toga da on, na primer, hoće da proda ili da investitoru, da to ne može da uradi bez mog potpisa. Jer se ja nigde ne vodim na papirima. Ali ste u kući, jel tako? Vi ste u državini? Da. A da li su u braku još tamo? A jeste još uvek u braku? Mi smo još uvek u braku, on neće da se razvede, ali živi sa drugom ženom. Dobro, ali formalno ste još uvek u braku. Jes. Hvala vam puno na uključenju. Ostanite uz našu televiziju. Mislim da ste razumeli pitanje. Jesam, je bilo interesantno jer mi imamo stvar jednu celinu gde je polovina poklonom data suprugu i to je nažalost polovina na koju gospođa, ono što smo pričali, apsolutno ne može da pretenduje. Da li je već u tom samom startu napravljena, da kažemo, tada u tom trenutku nesmotrenost, da je i deo koji su oni kupili ušao u predmet ugovora o poklonu. Ali ajde sad eto da to alalimo, da tako kažemo. Ajde da se bavimo ovim drugim delom kuće koji su izgradili u toku braka i koji je predmet legalizacije verovatno predat na ime supruga po osnovu verovatno vođenja katastarske parcele koja se na njega vodi i samom tog dela koji je legalan u stvari, koji je, da kažem, nije ušao u legalizaciju. Pa obzirom da su u braku, 90% investitora bi tražilo saglasnost bračnih partnera ukoliko takav ugovor prave. Sad, naravno, uvijek ima ono, možda neko i ne bi. E sad, to sam i htjela da vas pitam. Meni je potpuno jasno da u momentu eventualnog otuđenja ili zaključenja nekog ugovora o zajedničkoj izgradnji u kome je deo koji ulaže gospodin, ta nepokretnost, da kažemo, savesni će tražiti saglasnost bračnog druga, gospođa je još uvijek u braku. Ali ako do toga ne dođe i eventualno se nepokretnost otuđi i gospođa, pretpostavljam da u tom momentu trebalo bi da dolazi do primopredaje, pa samim tim bi gospođa imala saznanje o tome, jer je ona fizički u nepokretnosti. Da li u tom slučaju ona može da eventualno poništava takav ugovor? Koje su njena prava? Prosto mi je važno kako možemo da je zaštitimo. Pa prvi korak koji bi ja savjetovala, obzirom da nije pokrenut postupak razvoda i obzirom da ona živi u kući, to je da u sekretarijatu za legalizaciju možda sazna broj pod kojim se legalizacija vodi i da se napravi jedan dopis sa samom sekretarijatom, sekretarijatu da postoji ona kao njena zainteresovana, da bude obaveštena o toku legalizacije kao licu koje je učestvovalo u izgradnji, u finansiranju i tako dalje. I faktički je suvlasnik, odnosno suinvestitor u toj izgradnji. U krajnjem slučaju suinvestitor i da na taj način nekako taj prvi korak napravi ka tamo što može i sama, tako što je saznati broj i napisati jedan dopis sekretarijatu s pozivanjem na broj pod kojim se predmet vodi. Znači prvi korak dođe u sekretarijat za legalizaciju i na osnovu broja katastarske parcele i adrese sazna broj pod kojim se vodi legalizacija. Onda jedan jednostavan dopis da im objasni ja sam to i to, ja sam zajedno zidala, ja sam bračni drug u tom braku. Ja čak uz tu i taj dopis mu nije loše možda da se dostave neke izjave majstora ako žena može do njih da dođe ili komšija koji će dati jednu kratku izjavu da su za potrebe postupka legalizacije pod punom moralnom odgovornošću dali izjavu kojom tvrde da je pored gospodina u izgradnji kuće učestvovali gospođa, te se ta izjava može koristiti u svrhe legalizacije ili i da prosto legitimišu, da je prepozna prosto postupak kao neko koga treba angažovati u tom smislu. Tako i obaveštavati o toku samog postupka. Pošto su u braku, znači gospođa u krajnjem slučaju može da ga tuži za utvrđivanje suvlasništva, bez obzira što je postupak legalizacije u toku, također će trebati broj pod kojim se legalizacija vodi i trebaće izvod iz katastra za katastarsku parcelu, jer zgrada u tom delu nije uknjižena pošto je u toku legalizacije ili je možda upisana po nekom posebnom onom zakonu, može i to, dok je faza legalizacije. Dakle, može da tuži svog zvaničnog supruga, ne moraju biti, to ja nisam rekla na početku, ne mora postupak razvoda, odnosno nije uslov da su razvedeni da bi se pokrenula tekovina. Tekovina može se pokreći u braku. Tako da zbog poremećenih odnosa, gospođa može da ga tuži, da se utvrdi da je vlasnik pola, da dostavi taj broj iz sekretarijata za legalizaciju, čak i svoj dopis njima,
da dostavi venčanicu, da dostavi opet predloge svedoka i da traži da se donese hitna privremena mera zabrane prodaje, koja će u suštini u ovom momentu poslužiti više kao neki papir nego što će se možda upisati u katastar, pošto tog dela kuće nema. Ali u krajnjem slučaju može zabeležiti spor na katastarskoj parceli. Pa će sutra, ulazi u list. Tako je, sigurno je katastarska parcela upisana. Pa će sutra, kogod bude bio zainteresovan da tu pravi vile i šestospratnice, morati naravno da se zapita pa zašto bi, ako je u sporu. Tako da ima načina da se zaštiti, može da se zaštiti i treba da se zaštiti. Da, i čini mi se da je taj moment što su oni još uvek u formalnom braku, dobar u ovom trenutku, jako dobar za nju. To je ono što smo pričali, da često razlačimo te razvode da bi dobili ovamo privremene mere, zato što time ćemo sprečiti da jedan od bračnih partnera može da otuđi bez saglasnosti drugog, jer mu ta saglasnost nakon razvoda više ne treba. On donosi razvod kao dokaz, izjavljuje se presudu o razvodu kao dokaz, odnosno uglavnom svoj izvod iz matične knjige rođenih gde piše da su razvedeni. Jer svi savjesni kupci najčešće ne znaju da li je neko u braku ili nije, da bi to proverili, da ih neko ne bi lagao. On često kaže dajte venčanicu, kažu na venčanicu nisam venčan, ali odlično dajte mi iz matične knjige rođenih gde se upisuje bračno stanje. Vrsta i to ne možete onda da slažete. Jasno. E sad, mi možemo da uđemo u situaciju da ljudi koji su savjesni kupci traže izjavu da nekog recimo izjavljaju da nije u braku i da i kao takav, da, ali u tom slučaju bolje tražiti izvod iz matične knjige rođenih. Bolje, jer ovo izjavu opet možete da date izjavu, otuđite sve, se završi, onda imate situaciju krivičnog postupka da ste dovedeni u zabludu za prevaru, pa imate, ne znam, još jedan postupak, ali za to vreme vam ode imovina kod nekog trećeg, petog, pa do sve te ugovor isponištavate, poprilično se izgubi na... Imamo sljedećeg gledaoca na vezi. Hvala. Molim vas, pitala sam pre toga o vanbračnoj zajednici i priznavanju deteta. Sad me zanima, u toj vanbračnoj zajednici postoji još dvoje dece koje je otac priznao pre svoje smrti jer su oni ranije rodili. Dva meseca pre no što se rodilo treće dete, on je poginuo. Roditelj i žena živi u kući sa njegovim roditeljima i u stanu koji su joj roditelji njegovi, zapravo dve i ranije živjela. Sad me zanima koga ona treba da tuži i kako treba da povede postupak da bi dobila pravo da dete dobije ime svoga oca, a time pravo na penziju, na stipendiju i na budućnost jednostavno deteta. Ljudi sad ne znaju šta treba da urade. Pitam da li moguće dobiti odgovor. Hvala vam puno. Pošto ja shvatam da ovdje nema nekog spora, ona živi zajedno s njegovim roditeljem, u istoj su kući, onda je najbolji prvi korak da se obrati matičnoj službi koje pripada, pa će matičar u matičnoj službi možda dati mnogo bolji, brži, pouzdaniji savjet nego ja kao advokat, jer sigurno postoji način na koji matična služba vrši upis upravo dece u toj situaciji i obzirom da postoji saglasnost roditelja, verovatno će izjave tih ljudi poslužiti i uopšte neki vremenski period začeća i svega kao dokaz na osnovu čega će se upravo to dete upisati, odnosno izvinjavam se pokojni otac tog deteta upisati, čime će dobiti prezime tog oca i naravno sve one ostale stvari koje apsolutno detetu pripadaju kao nasljedniku. Tako da moj prvi neki savjet je, ja mislim, najpametnije da se obrate matičaru, a da će matičar verovatno pozvati centar za socijalni rad nadležan koji će pretpostavljam možda izbeći sve ovo što sam ja prethodno navela, ali ovo sve prethodno bilo navedeno u situacijama kad nema ovakvih... Pod pretpostavkom da saradnje nema, jeste, jasno. Da nema saradnje. Mislim da će se ovdje to završiti jako, nažalost, pod tako jednom tužnom događaju, da će se završiti dobro za to dete i da će oni nastaviti svoj život upravo kao, da kažem, nasljednici čoveka koji je njihov otac, odnosno to dete kao nasljednik svog oca. Ono što se, kada su u pitanju sve vrste prenosa imovine postavlja kao pitanje, pa tako i u ovom slučaju, je pitanje poreskog tretmana. Da. U slučaju kada se dele, da li takve vrste prenose, jer možda se vodi na jedna, onda ono ustupi ovom drugom, da li uopšte te vrste prenosa podležu nekom porezu i ako podležu kom? Pa, supružnici su takozvani prvi nasljedni red, to su supružnici i to je prvi nasljedni red su roditelji prema deci. Već deca prema roditeljima nisu, to je već drugih. To je ona situacija kod nasljeđivanja gde često imamo pitanje kad neko premine, jo, šta ćemo sada, kako mi da sa mamom ili ocem koji je preostao kao živ, suprug i deca, kako se to da rešimo, a da ne podlegnemo nekoj poreskoj obavezi. U principu, to je prvi nasljedni red su bračni partneri, kao i bračni partneri u odnosu na svoju decu, roditelji u odnosu na decu. Tako da u toj situaciji, ukoliko hoće da reše neku priču, i to je velikodušno i najbolje, to je, kažem, onda idealna varijanta da to reše dok su u braku, jer tu nema poreza na promet, zato što se donese venčanica kao dokaz, poreska uprava ih oslobađa
oslobođuje poreza i suprug može svojoj, znači, tada još uvek zvaničnoj supruzi da ostavi, bilo da je to čak i kupo, da će to da bude, pa najčešće je to poklon. Kupoprodaja već podleženih im porezima, ali ovo je najčešće poklon, da jedan supružnik poklanja drugom, tako što možda mogu da reši nekim ugovorom o zajedničkoj podeli, koja će takođe poslužiti kao osnov za upis u katastar, ali je možda poklon najjednostavnija varijanta. Jedino što kod poklona moramo da upozorimo lice koje je poklonoprimac, to je da eventualni naslednici supruga, ukoliko nemaju dece pa su to braća i sestre, mogu, ne daj Bože, posle njegove smrti da traže svoj nužni deo. To je pola od onog zakonskog. Ali opet i to može da se izbegne nekim njihovim izjavama ili činjenicama da su oni podmireni za život opet od njega, pa da na taj način ne dođe do toga. Ali eto, možda može se uradi neka vrsta ugovora o zajedničkoj podeli. Na taj način su zajednički u braku stekli taj stan, dele ga tako što jedan pripada jednom, drugi pripada drugom. To su ona vrsta ugovora koja zamenjuje ugovor o kupoprodaji, o poklonu, o tom nekom prometu, i na taj način se praktično sutra supruga rešava i poreza ili suprug i upisuje u katastar kao vlasnik, i time su apsolutno legitimno rešili svoj problem. To mogu da urade u suštini najjednostavnije i najbolje kroz tu neku vrstu zajedničke ugovora o zajedničkoj podeli, koja će da bude, tako reći, neki prvi korak, zatim će se razvesti i to će onda biti rešeno tako. Jasno. Imamo sljedeći gledalac na vezi. Halo. Halo, dobro veče. Dobro veče, izvolite. Htela sam da zamolim advokaticu da mi objasni. Ja sam pre 20 i nešto godina od mame dobila na poklon vikendicu. Sad posle smrti, tada u to vreme mi je i umro otac. Posle smrti mame ostala je kuća koju bi trebali da delimo ja i brat koji već živi u toj kući. On osporava meni svako pravo na tu kuću, dobro, to će preko suda da se reši, ali traže da i vikendica, njegov advokat traži da i vikendica uđe u ostavinu zajedno sa kućom. Ja sam tu kuću, tu vikendicu dobila na poklon od mame. I to 20 godina ranije, ako sam dobro shvatila. To je ranije, pre 26 godina, on je znao za to. Žive u kući sa mamom i znao je za to. Jer u stvari, posle smrti tate, ona nije mogla to da održava i htela je da mi pokloni, da ja to. Ja sam jedan dan pravila spisak što sam sve uložila, ono, skoro i više nego što vredi vikendica. Razumno. Eto, tako. Hvala vam puno na pozivu. Ja mislim da ste vi malo upravo načeli baš ovu temu i baš ste to naveli kao mogućnost da u jednom trenutku postane problem. Očigledno da izjava koju ste pominjali u ovom slučaju ne postoji, da je brat bio tada informisan o svemu tome. I koliko mi u stvari sad na taj način zadiremo u nečiju volju za života? Mislim, majka je očigledno imala voljni moment da to pokloni ćerci, da je htjela oboma, tako bi uradila. Tako bi bilo, tako je. Prolazi 26 godina i 26 godina kasnije, mislim, povlačimo to pitanje i kažemo, e sad mi ne poštujemo volju naše majke, nego ćemo to da uvedemo u ostavinski postupak i da to sve bude deo I to ne može da bude deo ostavinske mase, jer je deo ostavinske mase samo ono što se vodilo na pokojnu gospođu i što je pripadalo, što je u njenom vlasništvu, to je isključivo ono što čini ostavinsku masu. Sve ono što je ona otuđila za života, pogotovo kad govorimo evo konkretno o vikendici, vikendica je momentom ugovora, prenosom ugovora o poklonu postala vlasništvo gospođe koja se javila, njene ćerke, i automatski više nije vlasništvo majke pokojne, niti može biti predmet ostavinske mase. A ovdje gospođa kaže da advokat od brata traži. Zašto advokat to pretpostavljam da traži? To je zato što predmet ostavine jeste kuća koja se sada deli na jednake delove između sestre i brata, a gdje će brat u nekom trenutku verovatno da prekine taj ostavinski postupak i tražit će verovatno redukciju ugovora o poklonu, odnosno da se utvrdi njegov nužni deo koji bi on dobio kao pola od zakonskog na toj vikendici. Ono što svakako gospođa trebalo bi da uradi, ali očigledno će ići u postupak, to je da u postupku van parnice ovog obezbeđivanja dokaza sa veštakom građevinske struke dokaže kolika je vrednost ulaganja u vikendicu i koliko je ta vikendica vredela u momentu kada je kupljena. Veštak aktuar, veštak ekonomske struke može da je da ili će dobiti u krajnjem slučaju vrednost vikendici iz agencije za promet koje znaju u nekretnina koliko je ta vikendica pre 26 godina prebila i tada agencija koliko je ta vikendica tada vredela, ili u krajnjem slučaju možda iz poreske uprave može da se dobije prema porezima koji se u suštini tad nisu plaćali, ali verovatno neki parametri postoje.
Ako ne može ni iz poreske uprave, ne može da dobije gospođa na drugi način od veštak aktuar, može da proceni koliko je ta vikendica vredela tad, koliko ona vredi sad, bez ulaganja da ih je bilo, odnosno kako, šta bi se desilo u smislu te procene nivelacije cena, propadanja. Tako da se utvrdi to koliko je gospođa u tu vikendicu uložila. Kako bi na taj način u suštini onaj neki minimalni deo koji bi gospodin za koji bi se brat trebao da se da redukuje, jeste da bi na taj način gospođa kad dobije pola te svoje kuće napravila dogovor da mu u tom malom delu isplati, ono što bi mu vikendicom platilo, da kuća koja u trenutku vredi mnogo više, koji treba polovinu da dobije, verovatno automatski naslede po pola. A to što bi on dobio od vikendice koja ne bi bila održavana pre 26 godina, da naravno napravi gospođa dogovor da kad možda taj deo svoj proda, mu nekim poravnanjem nečim isplati. Tako da oni imaju rešenje, nisu uopšte bez rešenja, sem što sad, nažalost, u Srbiji vi imate situaciju... Sem u ovom moralnom smislu o kom ja pričam malo pre, gde ako je neko raspolagao za života na način na koji jeste, Greota je sada to, bukvalno idemo preko toga, jasno. Stvari, ali eto, ja kažem ponovo, vrlo često mislim da socijalni moment i taj egzistencijalni moment, a dešava se da i bračni partneri tih ljudi možda utiču ponekad na njih, da svi mi onda u momentu se prosto trgnemo pa možda i zaboravimo da ovaj svoj najbliži, da kažemo, krvno srodstvo krenemo da tražimo možda nešto kako bi eto udovoljili nekome sa kim živimo. Sad, dobro bi bilo kad bi onaj moralni vrednostni moment ostao bez obzira na ponekad taj materijalni koji je svima nama neki, da kažemo, postao diktator u životu, ali ne bi trebalo tako da bude. Ali ovdje gospođa ima ovaj rešenje po meni da ako se to već, da kažemo, tako zaoštrilo u tim njihovim odnosima, da sebe zaštiti jer je ipak red da ona nasledi pola onoga što je iza majke ostalo, a da opet ako je nemoguće na drugi način sa bratom to rešiti, najbolje obezbeđenjem dokaza da će izbeći jedan dugotrajan proces redukcije ugovora koji traje, koji opet podrazumeva jednu parnicu sa svim onim malo pređašnjom pričom, tužba, odgovor, veštaci, svedoci, jednoročite, drugo, peto, odlaganje, žalbe. Tako da mislim da je pametnije. Imamo sljedećeg gledalca. Halo. Halo. Dobroveče, izvolite. Dobroveče. Pošto mi kasnije slika, malo ja se izvinjam. Znači, trudit ću se da budem što koncizniji i kraći, pa ću evo pričati brže, ali imam tri pitanja, a vrlo mi je bitno. 2003. godine, 7 dana sam u braku. Deda mi uplaćuje novac na račun i ja i mi kupujemo stan. Znači, u roku od 7 dana gde se čisto vidi da je poklon sa moje strane. U banci, znači, samo se onaj sled para. 5 godina iza toga prodajemo taj stan, bukvalno kad su skočile cene, za iznos koji je bio duplo veći. Prvo moje pitanje, pošto smo mi to vreme u braku, ali to sada povećanje te vrednosti finansijske, ali se to i dalje gleda kao da je samo moj poklon ili to što je skočila vrednost, to je sada zajednička imovina. Kupujemo onda veći stan gde je ovaj što je prodat 82% je novca, a 18% je sa ženine strane, znači mi smo sve vreme u braku. Red veličine. Ja se zapošljavam u firmu, posle 2 godine zapošljavam i nju. Prvi se vodio na moje ime, drugi se vodio na njeno ime zbog plaćanja prve imovine, zbog neplaćanja poreza. Kad smo se zaposlili u tu drugu firmu, kad sam i nju zaposlio, super je sve bilo, jedna firma pada u problem i gazda bez mog znanja pita moju suprugu da stavi stan pod hipoteku na 6 meseci da pomogne firmu. Ali zbog našeg deteta ja to nešto ne bi dao da ne objašnjavam, pošto se vodi na nju, pita nju i ona to uradi. U banci, čak i u sudu, kada se overio taj sporazum i kada se u banci overio i u sudu overilo to rešenje, niko je nije pitao da li je udata. Niti su je tražili, znači niko je nije pitao. Da, s druge strane, pošto ja sada trenutno je proces da ja tužim i nju i banku i tu gazu, to gazu. Po zakonu, koliko se ja sad raspitujem, to je sve novo, nisu smeli to da urade, a s druge strane postoje neko pravilo da neznanje kao neopravdava u tom smislu. Sad, da li ona prevarila ili nije, da li je trebala da zna da ona mora da kaže, ili bukvalno ni u sudu je nisu pitali da li ste oženjeni i da li imate dece. Što se banke tiče, verujem da je to rađeno na brzinu da bi se taj kredit odobrio, pa su oni napravili propust i to je jasno. Mi smo i dalje smo u braku, znači u ovo vreme smo mi u braku. Interesuje me poenta priče, znači ono prvo pitanje što sam pitao kako se vodi, kakva su moja prava sada, pošto banka nema nijedan dokaz da sam ja znao. Njima je dokaz da sam ja, ne znam, prolazio pored banke i tako neke smešne stvari.
Znači, kako ja sada jedan kroz jedan, ako ona, ako se ona ovaj, ako se to donese u moju korist, koji je sljedeći korak prema njoj vezano za sve to? Hvala vam puno na uključenju. Hvala vama, izvinite, družim se, budem što brže, nije tako jednostavno, pa eto, hvala puno. Sjajno ste postavili pitanje i dobro koncipirali cijelu situaciju. Nećete me shvatiti pogrešno kad kažem hvala na interesantnom pitanju. Ne vjerujem da vi uživate trenutno, ali prosto je takva situacija. Da, i puno nekih kumulacija nekih okolnosti. Evo da počnemo od početka. Gospodin je prvo pitao taj prvi stan koji su kupili pod nekim povoljnim uslovima. Definitivno je i u stvari vi ćete reći da je njegova. Ali ono što se desilo u tom porastu cijena faktički je zarada. Eto, tako da je ostvarimo. I to je zarada koju su u stvari, sad znate što je tu problem, što je sad to vremenski period koji su u braku proveli. Uh-huh. Ona strana koja bi tu možda htjela da dokaže da je pripada ta razlika u ceni, najčešći način dokazivanja te razlike u ceni je bi bio kroz onu vrstu ulaganja koju ste u stan imali. Ako baš nikakvo ulaganje nema, nije bilo, ja pretpostavljam da je možda ipak nešto moralo da bude. To je sad ona vrsta tumačenja da je taj period u suštini momenta prodaje, moment trajanja jednog braka u kome bi verovatno neki deo obligacioni novčani supruga za tih 5 godina boravka u tom stanu, možda je promenila zavese, možda je parket, nešto su verovatno radili, slavinu, struju, nešto je rađeno. Taj obligacioni moment u tih 5 godina bi verovatno mogla da u nekom procentu ostvari. Sad tačno koliko vrednostno to ne znam. Da, mi možemo da tresiramo taj skup faktički vrednosti kao i bračnu tekovinu. Ali možda ne u punom iznosu da se ostvari, ako je to razlika, ne znam, u 30-40 hiljada eura, ne bi verovatno mogla u sudu da ostvari kompletan iznos, jer je zaista poklon nekome koji je onda prodao stan i zaradio, jer je došlo do skoka cena, ali je svakako tom skoku cena možda ona u nekoj doprinela, jer je stan nekako dobio na vrednosti zbog toga i toga. Tako da možda u tom delu. Drugi deo gde ona zalaže nepokretnost koja se vodi na nju, Bez saglasnosti svog braka. Da, to je veliki propust banke i to je ozbiljan propust, da kažemo, prvenstveno banke, a zatim i možda dovođenje u zabludu kao jedno krivično delo gazde koji je to u suštini iskoristio kako bi verovatno neke svoje probleme rešio. Tako da gospodin je sa punim pravom pokrenuo sudski postupak u kome po meni ima velike šanse. Sad vrlo bi nezgodno bilo, ja kažem svima, ne postoji novac za koji možemo da obećamo ishod sudskog postupka, jer to bi bilo vrlo ružno. Mi niti imamo kugle u koje gledamo, niti imamo takvu vrstu mogućnosti da bi ishode znali, ali da svakako neke šanse na njegovoj strani su po meni vrlo velike i procentualno iz razloga što je on sigurno krenuo u tom pravcu da zaista nije bio upoznat sa činjenicom da je doveden u zabludu i da je on u suštini neko ko u tom trenutku polaže pola, ovo naša pretpostavka, na taj stan, jer je to stan kupljen u braku, stan koji predstavlja bračnu tekovinu, stan u okviru koga je i njegov novac. Bez njegove saglasnosti niko njegovim novcem ne može da raspolaže. To je kao da vam neko iz sefa iz banke izvuče pare, a da vi prethodno niste otvorili sef i dali mu saglasnost. E sad, on konkretno, idemo od pretpostavke da će gospodin uspeti u tom dokazivanju postupku, i da će on svakako utvrditi da je do takvog propusta došlo. Tako je. Šta je sljedeći korak? Sad, znači, evo, recimo, dobije presudu, dobije rešenje, kojom se poništava možda ta hipoteka. Poništi hipoteka, vi onda imate situaciju u kojoj je praktično stan bez hipoteke. On sad ima situaciju sa suprugom na kojoj jeste. Ja ne znam u kom pravcu je postavljen tužbeni zahtev. Pretpostavljam da se poništava taj ugovor koji je napravljen i pretpostavljam da se poništava hipotekarna izjava, da se stavlja, pretpostavljam, ja sad sve napamet, ne znam šta je tačno predmet, ali verovatno to. Da se skine hipoteka sa stana, jer prosto pa postoje ne želi da stan bude založen iz nekih njegovih normalno, razloga. Normalno, ako je takav postupak tog tipa i ako, daj Bože, uspe, skine hipoteku, imamo stan koji je sada bez hipoteke u katastru uknjiže na suprugu, najbolja varijanta je da mu supruga pokloni pola, oboje su suvlasnici, on više nema nikakav problem, upiše se u knjige i gotova stvar. Ili u ostalom deci da pokloni pola, ako ja mislim da imaju dete, znači bez problema on kao zakonski zastupnik potpisuje ugovor umjesto deteta i na taj način dete i supruga su suvlasnici sa popola i ne postoji. Dobro, njemu očigledno cilj da za početak skine tu hipoteku. Što se ja nadam da će uspjeti, jer mislim da je to ozbiljna zabluda, jer vi zaista u svim tim situacijama od kad su počele overe kao ozbiljnost, vi zaista imate jedan od osnovnih stvari, a to je da proverite da li je stan predmet bračne tekovine, da li lice koje je sastavni deo, da kažemo neko koje je ulagao u taj stan, da li radom, da li novcem, da li na bilo koji drugi način, je neko ko mora da bude pitan i da saglasnost za prodaju, raspolaganje ili bilo šta drugo. Vrlo sličnu situaciju smo mi skoro imali sa tako isto varijantom da je raspolagano bez saglasnosti, pritom je došlo i do smrtnog slučaja, gdje se zaista do dugotrajnu parnicu
parnicu imamo koja još uvijek traje, nemamo još ishod, nije bitno pojedinačno, i da zaista imamo ozbiljan problem dokazivanja upravo te zablude, odnosno tog momenta da li ste mogli da znate, da li ste znali, jer je uvijek ova druga strana zainteresovana da nađe način banka i ostalo da vas je upoznala. E sad, u ovom slučaju prolazio pored banke, prolazite vi pored mene. Da, ali što znači to bio sam upoznat? Pa i to što sam bio upoznat nisam dao izričitu saglasnost. Ja mislim da zakon o hipoteci zahteva izričitu saglasnost. Tako je, ali ja kažem šta je cilj. Čak i da je bio upoznat, čak i da je znao 100%, morao je da da saglasnost. I čutao i nekom svojom konkludentnom radnjom dao svoju saglasnost. Nije predviđena takva prečutna. Traži se pismena. Predviđena je pisana saglasnost, overena saglasnost. Prema tome, čak i da je znao. Ja kažem, evo, mi imamo tu situaciju neke borbe sad sa pokušajem da se dokaže da je znao i da otprilike dao tu prećutnu, ali ja opet kažem, zakon ne poznaje tu prećutnu u tim situacijama. Prećutne su saglasnosti kod onoga da vi dajete nekome. Kod nekih situacija poznaje, pa imate, to je u redu i čak da je tako. Ovo bi bilo interesantno da gospodine uspeva, zaista je doveden u zablude. Pretpostavljam da on kroz postupak sada, on nažalost ima dvostruki zadatak, a to je on mora da dokaže i da je u taj stan uložio i da taj stan predstavlja njegovu bračnu tekovinu. Tako da ja cenim da on je ušao jedan ozbiljan, vrlo složen i dugotrajan postupak koji će, daj Bože, imati dobar ishod, jer će on morati prvo da dokaže da je uložio, koliko je uložio, šta je uložio, čime je stekao tekovinu, pa kao takva ta tekovina je podrazumevala saglasnost. Pa je ta saglasnost koja nije data sad zapravo doprinela ništenju tih ugovora koji su u suštini ga i doveli u ovu poziciju. Jasno. Imamo sljedećeg gledalca. Halo. Halo. Dobroveče, izvolite. Dobroveče. Zovem u vezi kuće koja je u postupku legalizacije. Znači, moja mama je umrla i brat i ja smo se odrekli u očevo ime. Znači, kuća još uvijek nije legalizovana i onda mi, mislim, odnosno ja sam, pošto se brat umeđu vremenu razbolao, ja sam otišla da prenesem pravo legalizacije na oca i umeđu vremenu sam odnela pravosnažno rešenje o nasledstvu da se upravi prihoda, stavi pečat da je oslobođena od poreza. Nisam znala da za legalizaciju stvari više taj pečat ne mora da postoji, to je sad nešto po novom, tako su mi rekli. Uglavnom, u upravi prihoda su mi tražili da popunim PPI3 obrazac, iako se radi o nasledstvu. I onda mi je žena u upravi prihoda rekla, službenica, da brat i ja nismo mogli da se odreknemo u očevo ime zbog toga što imamo decu i da je to u stvari treba da se uključi centar za socijalni rad i da će sada tu u stvari doći do obaveze poreza na poklon, s tim što umeđu vremenu moj otac je umeđu vremenu oboleo i čovjek je poludementan, znači više nije sposoban da donosi bilo kakvu odluku sam. I sad se ja plašim da ne stigne na njega neki veliki porez, s tim što je na to ostavinsko rešenje stavljen pečat da je oslobođen od poreza, jer su mi tražili upravi prihoda da donesem da smo i brat i ja sa porodicama prijavljeni na tu istu adresu, gde je i otac, što i jeste, mi svi troje živimo u istoj kući. Tako da, s tim umeđu vremenu da sam ja, meni je umeđu vremenu, odnosno pre toga mi je suprug umro, tako da sam ja sama sa detetom u toj kući, znači tu je brat i snaja i otac, ali otac, mislim, već dosta stari, bolestan i tako. I sad se ja plašim da u stvari od uprave prihoda ja sam dobila pečat na tom pravosnažnom rešenju, ali predala sam taj PPI3 obrazac, pa se sad plašim da odjednom, to je velika kvadratura u pitanju, da ne stigne neki ogroman porez na nasleđe ili već kako to ide. Ste predali poresku prijavu pre ove klauzule o oslobađanju od poreza ili posle? Ne, u trenutku kad je trebalo da mi se stavi pečat da je oslobođeno od plaćanja poreza, znači oni su meni tog dana stavili pečat i tog dana sam im ja predala PPI3 obrazac. To je obrazac na kome se vrši poreska obaveza za plaćanje poreza i gde se vidi da je to u stvari samo popunjeno da bi ja dobila taj pečat na tom ostavinskom rešenju. To je u stvari analogno bilo. I tog dana su mi tražili prijave stana kao ako smo brat, ja i otac na istoj adresi, onda je u redu, ne plaća se porez. Nego se ja sad plašim da mi je upravo prihoda, jer su i one službenice bile tamo nesigurne, to je neki novi zakon. Bojim se da ne dođe sada odjednom, mislim, na tih nekih 300 i nešto kvadrata, neki porez na mog oca, mislim, koji nije ni u stanju čovjek to da plati. Eto, tako. To je pitanje. Hvala vam puno, ostanite uz našu televiziju.
Pa znate šta, ovako u prvom mahu stavljanje klauzule da su oslobođeni poreza ne daje mogućnost da vi sad razrežete porez. Ja sam to htjela da kažem, ali moralo, to je na vama. Vrlo bi, da, ne, ne, molim se. Time što je dobila klauzulu, gospođa može mirno da spava. Ja ću biti u panici da će da svi klijenti pređu kod Tamare i ja ću onda morati da dođem na televiziju. Jednom ćemo da zamenimo uloge, meni nekad prija da budem na toj stolici preko puta. Ja se nadam da je moment oslobađanja poreza klauzula koja je gospođi rešila problem i neće apsolutno postati mogućnost. Da morala bi da se traži ukidanje klauzule kako bi se razrezao porez. E sad, pazite, ono što stoji, što smo vi ja malo prenačeli kao priču, to je da u ovoj situaciji načina na koji je došlo do nasleđivanja, vi morate, ako se odričete u korist majke, da kažemo mama i deca, nasleđuju od oca. Onog momenta kad se deca odreknu u korist majke, u korist oca, automatski vi i dalje ostajete u tom prvom naslednom redu. Ali vi imate problem što radi zaštite drugih naslednika, ostavinski sud mora da traži da se deca, odnosno unuci, izjasne o tome, pa uključuje centar za socijalni rad koji bi trebao da se izjašnjava. Vrlo često ostavinski sud... E sad moram nešto da vas pitam, odlično što ste ovo otvorili. Da li imam knjigu da znam? Zato što ja nekako pravim bitnu razliku između prihvatanja nasledstva i odricanja u nečiju korist. Jeste. I od neprihvatanja nasledstva, pa gde bi onda po pravu predstavljanja vaše deca stupila na vaše mesto kao da su u tom slučaju kao da vas nije ni bilo. U ovom slučaju kada se deca odriču u korist svog drugog preživelog roditelja, uvek daju naslednu izjavu da se prihvataju nasledstva i odriču u korist svog preživelog. I tu dolazimo u tu zamku da kažemo, ok, prihvatanjem nasledstva, nasledni deo je prešao na vas, ustupanjem, eto ga prenos. Tako je. Zato je ta formulacija vrlo nezgodna, jer ljudi bi tu vrstu postupaka, sada je popet na moju stranu da sebi neki par izbijemo, mogli da završe. Jer bez nas, pa sad kad su čiste situacije, vi imate ostavinski formular, popunite i odete. I svi tako misle. Međutim, vi dođete tamo u situaciju gde vas vrlo lepo saradnik, sudija, ko radi, pita vas šta je vaš dogovor, vi onako mrtvi ladni računate, ajde, nije problem, neki ide sve na majku, na oca, nevažno, ko će sa te trećine delove da tu nešto raspoređuje, nemaju ljudi problem, a zapravo je zamka opasna, jer prihvatanjem, prihvatelja su deca. Deca kao, da kažemo, taj prvi nasledni red su roditelji prema deci, ali deca koja su prihvatila i vraćaju roditelju su drugi nasledni red ka prvom, automatski ukoliko postoji ta zajednička prijava adrese i zajednički boravak na istoj adresi, oslobađaju. Ja koliko ovdje shvatam da bi trebalo da će biti oslobađajući deformulacija. Jer to je već član porodičnog domaćinstva, pa onda zbog toga ima neki drugi tretman. I da gospođa neće imati problem. Gospođa je mirna, dobila je klauzulu, varijanta da se sada ta klauzula poništava i da se ponovo utvrđuje. Ne želimo do tome da razmišljamo. Tačno. A inače, da se gospođa ne brine, PPI3 prijave se popunjavaju i kod oslobađajućih klauzula. To je normalna procedura i mora. Oni da su hteli da ju razrežu porez. To je prijava, faktički prijava i to je to. I prijava ne znači a priori utvrđivanje iznosa za plaćanje. Ne, ne. I s obzirom da je gospođa predala prijavu, to je bio uslov za klauzulu, dobila je klauzulu. Dobila klauzulu, mirna. Naša gledateljka može mirno da spava i njen tata takođe. Halo. Halo, dobar dan. Ja se izvinjam, zvao sam malo pre da reče hvala na odgovor, samo kratko dodatak mi jedan fali za ovo. Halo te, gospođe, znam, da prepoznajemo glas, da, dobro. Ako je po pravilniku banke, mora da se proveri da li ima bračnog druga i onda potpiše saglasnost. Vamo, po zakonu Srbije, ona nema pravo da raspolaže time što je, iako se vodi samo na nju, to je nedvosmisleno u zakonu da je zajednička svojina ili zajedničanstvo, ne znam ja kako se zove. Banka de facto nema dokaz da ja to znam, to traje već 3 godine taj proces. Zar to nije 1/1? Šta je to što tu može da, kako da kažem, da se iskoristi kao nešto da bi se osporila moja tužba? Gospodin u stvari pita zašto se ograđujete kada je u pitanju ishod sudskog postupka. Ne, znate zašto? Ja prvo nisam shvatila da ste vi kroz ovaj postupak krenuli da dokazujete da ste vi stekli to po osnovu tekovine, da vi imate tekovinu na tom stanu. Da, doneo sam uplatnice gde se vidi da je deda uplaćuje meni njegov novac i ja automatski prosleđujem i kupujem taj stan za istu tu količinu novca, što se događa u pola sata. To je jedini dokaz koji imam da je to poklon moj. Ali supruga priznaje vama to kao stan koji je vaš ili ne? Da, da. E pa dobro, to je još jedan od olakšavajućih okolnosti. Da. Nego vas pitam samo ovo za suđenje dalje. Znači, traje 3 godine suđenje, banka nema nijedan dokaz da kaže evo,
potpis potpisao, evo video, evo nešto. I, a opet mi advokatica kaže zakon je slovo na papiru, u praksi je to nešto drugačije. Ne znam šta tu može da, jel me razumete, vi iz praksa, ako znate neki primjer, šta tu može da se okrne da ja ne dobijem tu tužbu? Da recimo sudija u konkretnom slučaju kaže da je tim ćutanjem i neprotivljanjem na nekom konkludentnom radnjom dao saglasnost. Ja sad pretpostavljam da je supruga koja je saslušavana kao stranka u tom postupku objasnila da je stan vaš, da ste vi kupili stan i pretpostavljam da je rekla da vi o tome ništa niste znali. Da je i ona čak dovedena u zabludu jer niko nije rekao da uopšte treba da kaže da ste vi po osnovu bračne tekovine raspolažete maltene sa možda i 2/3, a ne samo sa pola. Pretpostavljam da je takav iskaz dala u sudu i da će on predstavljati vama. Jeste, i ovo je izračunato, to je to otprilike 2/3, da je 1/3 od njenog nasljedstva. Ali hoću da kažem, šta se računa, mislim, opet se, ako to vas pitam u praksi, ali mislim, veoma mi je važno, ne znam, čekam ono, to sad treba, mi su dali neku žalbu na viši sud, pa sam ja dobio tu žalbu u moju korist, pa se sad vratilo opet na ovo. Zar nije to konkretno? Znači, meni advokat se kaže da je baš taj zakon o zajedničarstvu veoma jasan, nedvosmislen. A vamo banka ima svoja pravila koja su jasna, nedvosmislena. Znači, oni su pogrešili, seljački rečeno, neka plate, njihova je greška. Da, da. Zašto bi ja to plaćao i sada na osnovu, znači, neke sugestije, a vi ste, mislim, šta to znači? Ćutao sam, zamislio sam se, dao sam saglasnost. Malo mi je to mnogo široko. Zar nije ili, znači ili sam znao ili nisam znao, da sam znao mora da se potpiše ako sam znao. Eto, toliko neću više da vas dajem, samo sam to teo da spitam u praksi šta se tu obrne da jednostavno nema papir, ali kaže ne, ipak ste vi znali. Na zašto? Zato što je Pera rekao. Eto, hvala puno, izvinite. Ne, hvala vama i apsolutno nas ne davite, vrlo je, tako je složeno prosto pitanje da morate da objasnite. Da li u praksi se dešava da banke kao institucije od velikog autoriteta i moći u cilju zaštite svojih interesa se bave nekom vrstom lobiranja, na neki način utiču na ishod neke presude u pokušaju da zakamufliraju neke proceduralne greške koje su njihovi zaposleni načinili u toj brzini obrade predmeta kojima se bave? Pazite, moguće tako nešto se desi? Ovdje zvuči situacija nekako vrlo jednostavno. Nema saglasnosti, bila je potrebna, ta hipoteka treba da padne i to je to. A mi čujemo da je bila presuda, da se gospodin žalio, čim se žalio, presuda je bila u korist održanja založnog prava na nepokretnosti. Izgleda, ja sad prosto nisam shvatila, izgleda to ukidno, ponovo se sad sude. Pa je vraćeno na ponovni postupak. Da vam kažem, ono što smo upravo malo pre rekli, moment toga da su u braku i da oni žive zajedno, verovatno banka sada koristi kroz sudski postupak pokušavajući da dokaže da su oni zajednički tako nešto odlučili. I da su verovatno stavljanjem te hipoteke ostvarili određenu korist. I da je to možda jedan od načina na koji banka ide, kako su zapravo, banka okreće sad to na svoj način, ja pretpostavljam, okreće. Što je tamo negdje normalno i to je da dokaže da su oni na taj način u suštini su upotrebili, pa su iskoristili, a sad evo odjednom idemo u situaciju da neko nije znao. Ja pretpostavljam da to čini ono što razlaže ovu priču i što i sam sud, naravno, mora sada i tekako da proceni. Da ceni jednu i drugu. Da ceni obe strane. Jer vi, naravno, ja ponovo kažem da je propust banke koja ne traži saglasnost bračnog druga po pitanju tako nečega, a u pitanju je zajednička tekovina. Svakako su u braku, pritom stan kupljen u braku. Ali ja pretpostavljam da ideja lica koje zastupaju u banku jeste ova o kojoj ja pričam, a to je da su oni u braku, da oni svesno ulaze u tako nešto, koriste dobit koju hipoteka kao takva pretpostavljamo stvaruje. Da li je tu korist trećeg, petog, to je sad nešto drugo. A zato što me još interesuje, ovo slušam vas vrlo pažljivo. Ja pretpostavljam da to čini zašto se razvlači. Možda i prolongiranje samog postupka banci ide u korist. Jer svo to vreme dok se postupak prolongira, hipoteka sve vreme egzistira. Jeste, ne mora da plaćaju. I banka ipak ima vrstu zaštite za svoje potraživanje. I možda čak i prolongiranje ovakvog postupka na 3, 5, 7 godina banci svakako više ide u korist nego poništaj založnog prava, da stan ostaje bez ikakvih tereta, a samo potraživanje čista obligacija bez ikakve zaštite. Možda banka upravo to i radi, samo prolongira jer zna da će ishod postupka biti na njenu štetu i onda banka koristi sve neke moguće
da kažemo, proceduralne začkoljice, da samo prolongira i da se nada da će umeđu vremenu gospodin vratiti kredit, pa će potreba za založnim pravom prestati. Sama po sebi. Jel tako? Jer oni su sve vreme zaštićeni, ovo sve vreme traje. Oni su potpuno zaštićeni, novac im se uplaćuje, to sve traje i tu veliki problem je to vreme i ja mislim da možda ako su kalkulaciju napravili, pa čak i sudski troškovi koje će možda izgubiti, odnosno biti dužni da plate, su manje nego ono što dobijaju, onda je to dosta veliki problem, gde i sam pravosudni sistem ponekad je nemoćan u tim nekim, da kažemo, tunelima koji su prosto normalni, da se kroz zakon i primjenu zakona pojave, pa onda imamo razno razne umeđu vremenu podzakonske akte koji to pokušavaju da izmene. Često praksa ne može uvek sve da ispušte. Evo sad, ja mislim, vi baš složno radite na svemu tome. Ovaj novi građanski zakonik će verovatno da nam omogući neke promene, jer zakon o obligacionim odnosima već jako dugo imamo, jedan sjajan zakon, perfektan, na kome smo svi naučili. Ali je, pa da, možete misliti što se promenilo, tako da puno imamo tu nekih situacija u kojima mi prosto nam bude neprijatno, jedno nas ljudi pitaju, klijenti, pa šta, ja kažem, on na kraju nisam sigurna, piše, ali znate da postoji mogućnost. Vi imate situaciju da čak u dva sudska veća, ta sudska praksa kod nas je vrlo neujednačena, bit ću kratka, vrlo problematična, jer imate situaciju da vi istu situaciju kroz dva veća imate različite presude. Jasno. Imamo sljedeći gledalac na vezi. Halo? Halo? Halo. Dobroveče. Dobroveče. Izvolite. Pitanje je da li je to nasleđe. Imala sam stan pre braka koji je 30% bio moje vlasništvo, a 70% moje firme. Posle toga sam se udala i to 70% smo otkupili u braku. Umeđu vremenu je moj muž umro. A da li njegova ćerka ima pravo na taj deo? Na tih 70% ili pola od tih 70%? Pa na pola od tih 70%. Hvala vam puno na uključenje. Izvolite, Jovan. Pa pazite, to je ono o čemu smo pričali, to su ti stanovi iz otkupa. Znači 70% je otkupljeno, pošto 70% otkupljeno u braku, onda je taj neki stav Vrhovnog suda faktički podrazumevao 35-35. Pošto je gospodin preminuo, onda bi ćerka verovatno, ako je na neki način rešila da se uključi u tu priču, će verovatno ići na tu varijantu da dokaže tu vrstu. E sad, ja nisam pretpostavljena da je otkupljen stan na gospođu, tako da bi ćerka morala da uđe u faktički tužbu za dokazivanje izdvajanja tog dela kao tekovinskog. Ali to bi mi u stvari faktički bi 35% ušlo u ostavinsku masu, pa onda na tih 35% pretenduje i gospođa, jer ona je nasledna. Pretenduje i gospođa, jer njenih je pola njeno, da kažemo 35 i onih 30 što ima, a ovih 35 bi praktično trebalo da se dokaže da su njegove pa po pola. Tako da je to nešto na što ima pravo i svakako da je opet sad problematično što je verovatno opet taj moment tu da možda može sa gospođicom da se dogovori ili gospođom ćerka, ne znam koliko ima godina, da možda naprave neki dogovor pa da u krajnjem slučaju gospođa taj stan proda ili ako može neki kredit pa da je taj neki iznos za 17% isplati. Ali svakako na tih nekih 17% ima pravo, s tim što mora da uđe u sudski postupak da dokazuje, naravno, bez obzira na neke pretpostavke. Predlažem da mi sad napravimo jedan kratak predah, da pustimo priloge koje smo spremili na našu večerašnju temu. To je jedan svojevrstan rezime svega ovoga o čemu mi pričamo. Da mi vi malo odmorite pa da uđemo u finale emisije i da nekako imamo onaj završni udarac. Gledamo prilog. Ukoliko ne možete da se sporazumete oko deobe zajedničke imovine, to će učiniti sud. Pretpostavlja se da su udeli supružnika u zajedničkoj imovini jednaki. Veći udeo jednog supružnika u sticanju zajedničke imovine zavisi od njegovih ostvarenih prihoda, vođenja poslova u domaćinstvu, staranja o deci, staranja o imovini te drugih okolnosti od značaja za održavanje ili uvećanje vrednosti zajedničke imovine. Veći udeo u sticanju zajedničke imovine utvrđuje se u istoj srazmeri za sva prava i obaveze u trenutku prestanka zajednice života u braku. Veći udeo jednog supružnika u sticanju pojedinog prava iz zajedničke imovine može se utvrditi samo ako je to pravo ekonomski samostalno u odnosu na ostala prava iz zajedničke imovine, a supružnik je u sticanju tog prava učestvovao i prihodima od svoje posebne imovine. O pravu na stan, ako ne postignete dogovor mimo suda, rešava nadležni sud u vanparničnom postupku i utvrđuje sve okolnosti potrebne za donošenje odluke. Znači, ukoliko se partner oceli iz stana, zajednički ste podigli kredit, imate pravo da se polovina stana i dalje vodi na njega ukoliko to zahteva.
Ako brak prestane razvodom ili poništenjem, uobičajeni pokloni koje ste razmenjivali tokom braka ne vraćaju se i nemate pravo ni da ih tražite putem suda. Stvar koju ste poklonili možete dobiti nazad putem suda samo ukoliko je njegova vrednost nesrazmerno velika u odnosu na vrednost zajedničke imovine. Pravo na povraćaj poklona nemate u slučaju ako bi prihvatanje njegovog zahteva za povraćaj poklona predstavljalo očiglednu nepravdu za drugog supružnika. Ukoliko dođe do vraćanja poklona, oni moraju da se vrate u stanje u kome su se nalazili u trenutku prestanka zajedničkog života u braku. Takođe, nemate pravo na nekretnine koje je vaš nekadašnji partner dobio na poklon od svojih srodnika. Vi gledate emisiju Pravom u centar. Naša večerašnja tema, očigledno više nego interesantna, bračna tekovina. Mi već imamo sledećeg gledalca na vezi. Hvala. Dobro večer. Dobro večer, izvolite. Imam jedno pitanje koje je dosta komplikovano. Majka je umrla, a brat je, koji je živeo u stanu. I on, posle njegove smrti, ja nisam živeo u stanu. Živeo sam van stanu, u drugom stanu. Kada je majka umrla, ja sam se prihvatio nasledstva. Ostalo je tako, brat je i on umro. Ostala su njegova deca i žena. Sada, pošto je to stan još u otkupu, 22 godine od firme, ostalo je još ne znam koliko godina tamo, a ja sam star čovek, ne znam šta da radim. Da li mogu, ne mogu da dočekam to, ne mogu da uzmem svoj deo, ne mogu ni da uđem u stan čak. Ne znam šta da radim. Eto, to je moje pitanje, kome da se obratim i kako da ostvarim svoja prava u ovom slučaju. Hvala vam puno na pozivu. Znači, stan je još uvek u otkupu, pretpostavljam da je gospodin posle majke naslijedio samo to pravo da, nastavi da ga otkupljuje. Jest, to je samo ono što može da uradi, tu je problem što on faktički nasleđuje kako, da kažemo, dobit, tako i ono što je kao obaveza ostala. I sad je gospodin u problemu što bi morao da nastavi da otkupi stan, a onda koliko shvatam unutra bi morao da ima problem, on ne može da uđe čovjek uopšte u stan. Onda ulazi u još jedan postupak koji je vrlo nezgodan, nije nezgodan, ali je traje to iseljenje. Jer on već sad praktično može da tuži za iseljenje. On je već sad, da kažemo, on ima pravo da živi u suštini ima pravo da živi, ali je problem što vi sada ukoliko biste sačekali da ti ljudi negde, ne znam, izađu pa obite brave, pa menjate i ulazite u krivično delo, samovlašće, pa usmetanje poseda, pa možda imaju unutra vredne stvari, pa vas tuže za stvari. Znači, vi imate problem što vi zakonski sad morate da uđete u postupak iseljenja. Koji je postupak koji opet traje? Ali ne vidim drugi način zakonski gospodina da savjetujemo kako i šta da uradi, sem da praktično odmah uđe u tužbu za iseljenje, otkup traje, nema veze sa tim, i da na taj način će iseliti ljude koji, koliko ja shvatam, potpuno bez osnova sede u njegovom stanu. Da, ali ja nisam... Ako ste me dobro razumjela, nisam možda razumjela, nisam... Ne, nisu bez osnova, oni su nasledili svog preminulog oca koji je njegov rođeni brat. Aha. I oni svakako imaju pravo na pola. Ali oni moraju fizičkom deobom da uđu u suštini, ja nisam do kraja razumela. Državini u celom stanu, on niti može da živi u tom stanu, a ne može niti uđu u polovinu. A ne može da ga proda jer nije otkupljen. Znate šta, tu je sad jedini problem što on kao neko koje je nastavio da, ali pa ste sad je to, on je nastavio da otkupljuje stana. Oni su stekli po pola, moraju da plaćaju otkup, to je da, to nisam razumela, ne verujem da on plaća ceo stan, ako plaća ceo stan, onda ne vidim po kom osnovu oni sede u stanu. Ako plaćaju po pola tog otkupnog stana, njegova jedina šansa u ovom trenutku jeste da uđe u opet taj vanparnični postupak predlog za fizičku deobu. Ukoliko fizički nije moguće podeliti stan, ta fizička deoba podrazumeva da stan mora imati dva ulaza, dva mokra čvora i tako, što je mogućnost da dve stambene jedinice postoje kao odvojene celine, da se u njima živi, onda je jedina šansa da gospodin kroz tu fizičku deobu automatski straži javnu prodaju. Tako da će se stan prodavati kroz sudski postupak. Jedini problem jeste smanjenje onih silnih cena od jedne do druge, treće prodaje, ali taj koji bude kupio će kupiti sa tom vrstom tereta plaćanja otkupne cene, koja će također ući u toj srazmeri. Jasno. Ako nema drugi način, jer to je jedini način da dobro, tako. Ali, jer on ne može postoji. Da ih iseli, postoji osnov zbog čega. Postoji. Bliskim postoji. Srodnicima, to su supruga i deca njegovog rođenog brata. To je praktično, ako da. Želi, može, znači, pa može da uđe u postupak ali, fizičke deobe i javne prodaje. Advokatska pomoć, mislim da mu treba advokat u ovoj situaciji, teško da može sam. Pa, da vam kažem, to je... Dobro, vam je zabrano da se reklamirate, ja ću ne, da kažem. Nikako. Ne morate to biti vi, ali neki advokat. Ali ima rešenje, to je vrlo važno, nije bez rešenja. To je najvažnije. Imamo još jednog gledalca na vezi, ujedno i posljednjeg za večeras. Halo. Halo, dobroveče. Dobroveče, izvolite. Htela sam da vam postavim pitanje jedno. Mi imamo ugovor, moj muž,
ima ugovor o doživotnom izdržavanju sa roditeljima koji je sklopio još 70. godine. Otac je umreo 98. I taj ugovor mi nismo raspravu uopšte pokretali, sad je pokrenuta ostavinska rasprava. I nije ništa problem, što se išli smo na sud, kod sudije u stvari, i sve što piše u u tom ugovoru o doživotnom izdržavanju, nema problema što se tiče te što su nam ostavili otac i majka. Međutim, problem je stan koji nije naveden u ugovoru o doživotnom izdržavanju. Pošto je onda su bila stanarska prava i tako da oni nisu uopšte naveli taj stan u ugovor o izdržavanju. A moj suprug ima još tri sestre. E sad, htela sam da vas pitam, pošto su dve sestre dale saglasnost, jer je sudija rekao da najbolje bi bilo da sestre daju saglasnost i da se to ne bi odužilo to ročište i što ja znam, to suđenje. Međutim, dve sestre su dale saglasnost, jedna još nije. Ona odugovlači. E sad, kako mi možemo, da li sudija ako nju pozove jednom, dva, tri puta, ako ona se ne odazove sudu, da li to ostaje, ne znam, da to ostaje, znači da ona odustaje od toga. To sam trebala da pitam. Kad kažete saglasnost, pretpostavljam da mislite na njihovu saglasnost da to nasledi vaš suprug. Da. Pravo, oni su dale. Nekada, a sada pravo na nepokretnosti koje nije predmet ugovora o doživotnom. Da. E sad, ta treća sestra još nije dala tu saglasnost, a kao obećala je, ali to odugovlači, verovatno da je nešto odustaje od toga. E sad, kako, ako ona ne da tu saglasnost, ako je sud poziva, koliko puta, ako se ona ne odazove ili nešto, ili ako nije zainteresovana, kako to ide dalje? To sam htela da pitam. Hvala vam puno na uključenju. Evo, interesantno pitanje za kraj. Ako neko neće da se odazove, kako to funkcioniš? Ona prvo mora da bude uredno pozvana. Jer bilo često ljudi kažu ona neće, zapravo sud uopšte nema dokaz da je uredno pozvana. Može se desiti da živi u inostranstvu, poznate ono dok se pozove DHL-om ili već na koji način prođe vreme. Drugo, vrlo često se desi da opravda svoj izostanak. Ona možda ga opravda čak jedan puta, dva puta, raznim bolestima, ne znam, nekom sprečenošću. Sud nema načina da to smatra i da pošto potom mora da završi postupak. E sad, može se desiti da ona bude više puta uredno pozvana, pa da ne dođe, a nažalost u toj situaciji se smatra da ona prihvata zakonski deo koji pripada. Tako da ja lično mislim da ljudima svakako, da ne bi u krajnjem slučaju posle ušli u neke druge sudske postupke, mnogo bolje i pametnije da nađu način da se sa gospođom dogovore, da ona pristupi, izjasni se, pa čak i da hoće svoj deo koji zakonu pripada. Taj deo nije veliki, opet mogu da se oko nekoga dogovore. Ovaj način da se njeno izbjegavanje, a inače ona postoji, evidentno da sud ima neku komunikaciju sa njom, inače bi do sad već nešto odlučio. Znači ona kao, da kažemo, jedinka nikako ne može biti izbegnuta u onome što je po zakonu pripada da naslednje. Ti sud smede oduzima pravo koje njoj po zakonu pripada. Samo će postojati način da to reši time što će taj zakonski deo pripasti. Sad, ako ona eventualno neće da pristupi, pitanje je također glasilo koliko puta to sud poziva, pa onda recimo eventualno naredi neko dovođenje. Nema dovođenja, nema naredbe o dovođenju, ne postoji samo u krivičnom postupku. Ali mislim da sud prvo mora da ispuni uslove koji se tiču uredne dostave. Pa ako je ona uredno pozvana, onda postoji mogućnost da će sud tu vrstu uredne dostave tretirati jedan puta, dva puta, na kraju staviti na oglasnu tablu i na taj način smatrati da je uredno pozvana. I mislim, ukoliko nije par puta bila uredno pozvana, pa ide oglasna tabla ili je dva, tri puta uredno pozvana, pa ona prosto neće da dođe. Onda će u nekom trenutku sud to da prekine i naravno da smatra da je prihvatila ono što je po zakonu pripada. Jer nikome vi ne možete oduzeti ono što je vama po zakonu pripada, osim ako se odreknete. Znači, ona kad ćuti, smatra se da se prihvatila. Pa to je ona izričito treba. Pa da neće ili da se odriče ili da prosto nešto uradi. Zato mislim da je taj kontakt sa njom, nažalost, neizbežan. Ma koliko da ga ponekad u tim, što kažu, ne možemo da biramo rođake i ostale, onda nam je to problem. Ali zato možemo da biramo advokate za emisiju. I mi smo i ovo večer bili pun pogodak. I bračnog partnera i da znamo s kim ćemo da podelimo imovinu. Svega minut do kraja. Jel imate neku onako pametnu, kako vi umete, rečenicu za kraj? Neki savjet. Pa da vam kažem nešto, najvažnije je da taj brak ne bude iz računa, znate, ako je on iz računa, onda je on problem, ali ako već dođemo do problema u tom braku, verujte mi, makoliko da mi advokati radimo, želimo da radimo i naravno živimo od parnica,
kažu da je svaki, da kažemo, dobar razvod boljeg od lošeg braka. Ja mislim da i svaka tekovina koja se reši sporazumno među bračnim partnerima jeftinija i bolje prođu nego da angažuju advokata. U toj tekovini obično nikad ne mogu dobiti više od onoga što dele. Tako da kad to imaju na umu, dobro bi bilo da emocije i neke animozitete koji su se nažalost rodili u nečemu što je počelo kao ljubav, reše možda na neki drugi način, a da u suštini i svoju decu, ako ih imaju, a daj Bože da svi ti brakovi imaju, bez obzira što se rastaju, da reše smatrajući i učeći svoju decu da se to ne ponavlja. Jer vrlo često taj model ponašanja, kao nažalost i u nekim drugim okolnostima, dosta smo i o nasiljima pričali i tako, je model kasnije za tu decu. Jer ta vrsta problema koji nastane u podeli imovine rezultira mnogo, mnogo dalje. Ne ostane samo na podelama viljuške i kašike. Mislim da to ne treba da gledaju ni deca, a ni oni, da se vrate u onu situaciju onog da li želite da se udate, da, da li je vaša imovina, da. Da se sete toga, da se vrate malo na to, da sednu i da vide da u suštini to materijalno je vrlo prolazno. Onaj moment kad ste puni nekog duha i onoga što ostane... Da to ljudsko ili neljudsko ostaje trajno. Neka to bude naš motiv da to imamo što manje porodičnih, da kažemo, postupaka koji se tiču deobe imovine ili da to budu sporazumno one divne deobe u kojima možda posle sednemo, popijemo neko lepo piće i svi smo srećni bez obzira što su se rastali. Jer ne znači da ako se rastanu ne moraju da ostanu u dobrim odnosima, naprotiv, mislim da je to prednost. Ako to kaže još jedan advokat, to ima posebnu težinu. Ne znaš što će kolege da misle, ali ima inače, postupaka drugih koje treba da radimo i možemo da radimo, ovo također radimo, ali kažem na ovome, verujte mi, više mi profitiramo nego oni što dele, već nešto što imaju. Jer se ti odnosi poremete užasno, ne samo njihovi, već i porodični, i odnosi s decom. I to dobije jednu dimenziju koja mnogo, mnogo odlazi van imovine. Na kraju imovina bude potpuno periferna u svemu onome što se iznosi. Zato mislim da sednu, dobro razmisle i saberu se šta će koliko da košta i drugo šta će ko time da dobije. Da. I u krajnjoj liniji vi ste već u par navrata pominjali taj predbračni ugovor. Jeste, koji je jedan odličan način da se zaštiti. Vrlo civilizovano. Ili da žive zajedno, se ne venčavaju, ne znam šta drugo. Da. Ali to nije prava stvar, tako smo počeli emisiju da jeste. Hvala vam Jovanka veliko. I vama. Bili ste zaista sjajni večeras kao i svaki put i mislim da ste puno pomogli našim gledaocima i da ste im odgovorili na sva pitanja. I moram da pohvalim i gledaoce, vrlo su se držali teme i postavljali izuzetno interesantna pitanja. Nije bilo lako da znate. Ja sam sve vreme u vas gledala, rekao sad će Tamara da mi malo pomogne ako krenem da nešto, ne znam šta da kažem. Tako da sam uvijek zahvalna na vašem pozivu. Hvala vam još jednom i svakako se vidimo u budućnosti ponovo. Biće mi zadovoljstvo. Hvala i vama. Hvala vam što ste vaš najskuplji resurs, a to je vaše vreme, utrošili na emisiju Pravom u centar. Za sljedeći ponedeljak još jedna teška, ali životna tema. To je stečaj. Naš gost će biti naš novi advokat, advokat Mihajlo Srdić. A do tada ja vas pozdravljam i zahvaljujem što ste svakog dana uz našu televiziju. Prijatno!